To je njegova laž. To je njegova laž. Ovde daje, prvo, daje 40.000 za spavanje. Ja ne znam da li je prošlo dečko pregled psihijatra, da je to normalno za pričanje. Ja ne znam ko bi se odrekao 40.000. Ovo ste neke budalaštine. Evo, upravo, ovo, evo, izviniš što se prekrija. Ovo danas što je bilo, govorim kao neko koji sam ovde 100 godina i smatra da današnji dan treba da se poštuje. Okej, okay. Nispoštovan, krivci smo mi za drugari koji smo ovo doprinjeli. Tu, ajde, ajde da kažemo svi, da ne bude neko, neko ovakav, idemo dalje. Ko mi? Ne kažem primjer, ajde kažem. Zadruge koji su akteri tog događaja, ne svi zadrugari, jer toliko ne možete da skapirate. Samo da znaš, zadrugari su sve ovo. To je nebitno što se znaš. Evo ako, ovdje da kažem sve. Danas je Luna imala najmanji problem da je zazmano što uradila. Bilo je mnogo teži dana kada treba da uradi to. Znači, ja smatram da lično i, znači, lični odnosi Lune i Marka ne valjaju. To je, ne, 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 to je...